Zdravike, danas sam tu za vas sa novim videom i za danas sam odlučila da vam pokažem neku moju šminku za svaki dan, ajde tako da kažem. Pošto me često vidimo, pitate koji puder koristim, koju olovku za obrve, ovo u principu najčešća kombinacija. Uglavnom tokom dana, to jest iz dana u dan neke stvari menjam, zavisi šta mi se trenutno dopada, ali uglavnom ove proizvode najčešće koristim. Tako da htjela sam da vam snimim nešto malo drugačije. Video na sličnu temu sam već radila, ali to je bilo negde prošle godine, tako da ostavit ću vam taj video u opisu ovog, pa možete da pogledate, pa da počnemo. Prvo hidriram usne, koristim labelu sa vanilom i makadamijom, a onda prelazim na puder. Uzimam L'Orealov Matte Magique u nijansi 04 Rose Beige i ovu četkicu sa DLC-eva. Puder nanesem na lice, u tačkicama i stavim malo i na kapke jer ga koristim kao bazu. Ovaj puder mi je odličan zato što se jako lepo stapa sa kožom, matira, a to mi je jako bitno. Zatim nanosim korektor, uzimam Maybelline Affiniton u nijansi 02 Natural i on mi stvarno jako lepo prekriva podočnjake i stavim ga na neke sitne nepravilnosti. I na kraju sve to fiksiram sa Max Factorovim Cream Puff puderom u nijansi 41 Medium Beige. Koristim elfovu četkicu za puder, a zatim uzimam Essence Matte puder i ovu kabuki četkicu i stavljam je na T-zonu. Maybelline Master Shape u nijansi Soft Brown olovku koristim za obrve i ona na kraju ima četkicu s kojom račešljam obrve na kraju. Za konture koristim Avonov Duo, ovaj bronzer i ovu kopiju Ita Nars četkice za konturiranje. Što se tiče rumenila, koristim ovo Avonovo i četkicu iz Avona. Ovo rumenilo u nijansi Self Discover, jako je nježno i samo se nasmejem i stavim malo na vrhove jagode. Zatim koristim Aurin Highlighter u nijansi 220 i njega nanosim prstima, mi se tako najviše dopada. Za pregib kapka koristim ovu treću senku iz Manhattan palete. Recenziju ove palete W7 možete pogledati na mom kanalu, ostavit ću vam link ispod, a ove četkice isto se bilo sale, u zajedničkom setu sam je uzela. Sa ovom malom esensovom četkicom stavljam ovu najtamniju nijansu i ona ide u V u uglu oka. Iz W7 palete koristim ovu nijansu Happy i nju stavljam na ceo kapak. To je neka brown kasto silkasta nijansa sa dosta šljokom. Highlight koristim nijansu Venus iz Naked Basics palete i ovu elfovu četkicu. Mešam nijansu Faint i Curve i nju stavljam ispod oka. Eyeliner koji trenutno koristim je Maybelline Master Precise u nijansi Black. Prvo izvučem liniju u kojem produžim, da kažem, donju liniju kapka i onda idem u strepavici, na kraju povežem te linije ako želim malo podebljam eyeliner, sve stvar vežbe i s ovim eyelinerom je jako lako raditi i dugotrajnije. Koristim Maybelline Express Volume maskaru sa ovom zakrivljenom četkicom. Što se tiče usana, koristim esensovu olovku u nijansi 5 i esensov karmin u nijansi 6. I to je to. Hvala vam puno na gledanju.